Kako je bilo trenirati Vladana Kovačevića, fudbalera Sarajeva? Znači, Vladan Kovačević je došao kod nas malo tu dok je bio na odmoru, on brani u FK Sarajevo. Pa mene je iznenadio, ja sam to objavio, mene je iznenadio, znači on je fudbaler, ja sam održao fokusere, znači tako je dijete talentovano da to nije realno. Znači 100% mogu da kažem sa puno odgovornosti, znači da nije otišao u fudbal, znači 100% ga ja uzeo i ozbiljan takmičar bio u K1. I što je dokaz da u suštini sportisti mogu da budu sve sretni. Pa tako je, čim je neko dobar u svom sportu, znači to znači da ima dobru podlogu, tako da brzo se prilagodi u nekom drugom sportu. Apsolutno, veliki pozdrav za Vladana, naravno, nadamo se da ćemo imati priliku da sa njim surađujemo ponovo i da snimimo neki video, da baš pokažemo kako se jedan fudbaler snalazi u ringu.